Prodaja nam opada. Verujem da je to zbog tih novih vesti. Ljudi su tako naivni. Poveruju u sve što pročitaju. U redu. Vreme je da im damo novu priču da im privuče pažnju. Proces spajanja gotov. Zglobovi za transformaciju. Tu su. Mindcore-ovi sad besprekorno komuniciraju. Odlično. Uspeli smo. X, Y i Z nisu jedini koji mogu da se integrišu. Sad su R, C, D i W isto povezani. Hajde da saopštimo sjajne vesti doktoru Nou. Tako je. Doktor Nou, mislio sam da ga iznenadim poklonom za brzo poravak. Zar nisi rekao da obožava slatkiše? Ovo je ukusno. Čestitam na konačno završenom poslu sa Kvatranom. Recite mi, kako se Neon snalazi kao air pilot? Možda previše dobro. Mislim da ćete imati opaku konkurenciju kada se vratite. Nije valjda. Drago mi je što to čujem. Ali zar to neće učiniti stvari komplikovanijim? Snaći ćemo se, uveravam vas. Šta? Koliko si mi ovih slatkiša kupio, Limo? Ekni? Dragi Toboti, moram reći da sam uživala u vašem malom plesu. Iako sam bila iznenađena onim što sam videla, to je skoro kao da gubite kontrolu nad sobom. Moj sledeći izazov neće biti tako prijatan. Jeste li spremni za borbu? Nađimo se ovog petka ispred zgrade bodybuilding. Sad se stvarno poigrava sa nama. Nije u redu. Pa onda, šta da radimo? Moramo da idemo. Ne postoji drugi način. Ovog puta R se pridružuje grupi. Stvarno? Misliš da je spreman? Strava, pokazat ćemo joj. Nešto nije u redu? Moj članak, nema pregleda. Ma dajte, morate priznati da je prelako kontrolisati naslovnice u ovom gradu. Dakle, hoćemo li da se zabavimo? Holmese, molim vas uvedite našu novu zvezdu. Recite mi istinu, da li mi ova frizura pristaje? O, ne! Mora li da bude kostimiran? Pa kaže da je to njegov način oživljavanja Ekninog glasa. Morate priznati da uspeva. Šta mislite da ga ohrabrite za promenu? Hajde, probajte. Pogledajte se. Pa hvala vam. Svaka čast zaista. Ovo je dokaz posvećenosti. Stvarno ličite na nju? Tako je, zar ne? Znam. Šta kažete na ovo? Zovite me gospodin Ekni od sad nadalje. U redu. Moram da kažem, način na koji je tako precizno itirate zaista impresivan. O, to je tako lepo od vas. A sad, Biker Booty? Gospodin Fuse u pravu. Ovo je najopakija stvar koju ste ikad izveli. Hvala. Mogu da se pretvaram da sam skroman, ali zaista ne vidim svrhu. Tako bi se Ekni izrazila. Kako je uspeo da manipuliše svojim glasom tako vešto? Mislim, zaista, neverovatno je. Nikad nećemo saznati, gospodine. Šteta. Slušajte, Diluk, izvinite, gospodine Ekni. Ponesite ovo sa sobom danas. Na kraju krajeva, Ekni treba da ima svoje raptor bote. Predivno. Ne znamo odakle dolaze. Hajde da se razdvojimo. Pokrićemo sever, istok, jug i zapad. Prijavite ako vidite neko dešavanje. Šta? Raptor boti? Ha? O, ne. Približavaju se velikom brzinom. Nemamo mnogo vremena. Sve će biti u redu. Sve što nam je potrebno je dobra odbrambena strategija. Hej, mislim da imam ideju. Slušajte. Šefe, prošli su centar grada. Odlično, da počnemo. Neverovatno, stvarno sjajan plan. Vidite, Neon je opak. Hvala, a sad svi na položaj. Još jedna stvar. Da? Pa... Vidiš, hajde požurite, stići će nas uskoro. Prvo moramo da ih savladamo, hajdemo. U redu. Rajane, Kori, Dilane. Toboti, X, Y, Z, Tritan integracija. Gospodo! Tritane, super skok! Super skok! Tritane, razdvajanje! Gospodo!
Ajde, Nejtane, ti si na redu. Kreće. Ej, šefe, jedan je otišao drugim putem. Pa? Bolje da uradimo nešto povodom toga. Čekajte, samo jedan trenutak. Kako bi trebalo ovo da pročitam? U desno. U redu, zaustavi se. Ipsilon, jesi li spreman? Ja? Ja pretpostavljam. Da li još neko želi da u ovoj situaciji ima Kalila? U redu, sad ili nikad. Uhvatit ćemo te, obećavam, ništa se ne brini. U redu, društvo, vreme je. Skok! Zed, laserska mreža! Laserska mreža, najbolji izbor! Ipsilon! E, Dušek, pomeri ga! Ne! Je kakva vožnja, jeste li me vidjeli? E, s, to je prečica? Hajte, gospodine, borba se upravo završila. Šta? Neonov plan je odlično upalio. Ha, kako si osmislio tako dobar plan? Stvarno je genijalan. Ma hajde, nije to ništa. Pa, Nejtane, šta si hteo da mi kažeš pre borbe? Pa, hteo sam da kažem, mislio sam da ovaj plan previše opasan. Ha? Video si šta se desilo. Zar nisi bio imalo zabrinut za Ipsilonovu bezbednost? Ne, dobro je i pobedili smo. Drago mi je što je uspelo, ali je bilo previše rizično. Prilično je teško da sa takve visine budeš potpuno siguran da ćeš završiti na Dušeku. Uspeli su. Sledeći put razmisli pre nego što govoriš. Ma nemoj. Hej, smirite se. Nathan stvarno ima pravo. Malkice smo požurili danas. Ja ću, bit ću mnogo oprezniji sledeći put u redu. Opet se događa. Naša priča o Fjuzovoj klopi više nije aktuelna. Sve je u vezi sa Ekni. To! Ovo mi se baš dopada. Tako je lako kontrolisati ljude. Vozi! Odlično je! Fantastičan je! Dakle, od sad nadalje, Triton i Kvatran su upareni kao dve velike formacije u fudbalu. Pa, može se tako reći. Kvatran je drugačiji od Tritana. Kako to mislite? Kvatran je spoj četiri robota. Potreban mu je jednostavniji sistem. Ne može da prima naređenje od svih pilota kao Tritan. Dakle, samo jedna osoba može da ga kontroliše. To znači da vam je potreban vođa tima. Koji će to pilot biti, tata? Da vidimo. Stvarno ne znam. Ima li dobrovoljaca? Prihvatam predloge. Da li da uradim to? Ali moram da pišem svoje članke. Zaista bih to želela. Možda bi trebalo. Bila bih sjajna. Odrasla sam osoba i veoma odgovorna policajka. Ima smisla da ja budem vođa. Ne mogu da dočekam da im pokažem ko sam. Mogu samo da zamislim. Potreban mi je govor zahvalnosti. Kakva čast. Ups. Dolly. Ona je dobar vođa, ali ima već dovoljno posla u vezi sa svojim blogom. Policajka ovog? A Neon? Nestrpljiv je, ali zna kako da bude glavni. Možda ne. Ume da bude nesmotren. Čoveče, da li stvarno misli da bi se neko dobrovoljno javio? Neće niko. Ali ako ja to uradim, pomisliće da sam uobražen. Hajde, Kori, predloži me. Samo uradi to. Dakle, niko ne želi da bude vođa. Hajde, izgovori moje ime. Mislim da to treba da bude Neon. Ko ja? Dakle, Neon je dobio glas. Još neko? U redu, ako se niko više ne javlja, dogovoreno je. Neon je vođa Kvatrana. Dajte mu jedan glasan aplauz, gospodo. Napred, Neone. Siguran sam da ćeš biti sjajan. Prava stvar. Odlično. Čestitam. Hvala najlepše. Obećavam da neću nikad izneveriti nikog od vas. Kvatran je Srećković. Hvala. Samo nemoj da uprskaš. Gospodine Fuse, tako mi je žao. Ne mogu da verujem da sam vas opet izneverio. Oprošteno ti je, nije me briga.
kako god. Stvarno, gospodine? Nije bitno. Ne smeta mi ako zabrlja. On je samo mamac koji koristim da odvučem pažnju javnosti. Reci mi, situacija se stišala? Jeste, ali predlažem da dokažemo novinarima da nemamo šta da krijemo. Neki novinari prate svaki naš potez. Oni će naravno imati pitanja o našem prostoru u fabrikama. Potpuno se slažem. Ponudit ćemo slobodne obilaske prostorija. Pokazat ćemo da je naša hrana zdrava. Moramo da prikrijemo odeljenje Raptorbota. Tačno je. Znam kako ćemo to da uradimo. To je to. Svi računaju na mene. A ja ih neću izneveriti. Štitit ću grad snagom i hrabrošću. Možda sam glavni, ali obećavam. Od sad nadalje tretirat ću sve svoje pilote saborce sa poštovanjem. Tako sam uzbuđen. Od uvek sam sanjao da postanem super heroj i sad mi se san ostvario. Ha, pitam se da li je neko zvao. O ne, kasnim. Evo je, tek renovirana fabrika. Odlično. Svi vi ste ovde iz dva razloga. Zbog fjuzove klope i protivtobotske operacije. Zato očekujem samo najbolje, bez ikakvih propusta. To je sve. Podsjetite me sljedeći put da pustim aplauz. Tritane, super kombo! Super kombo! Gospodo! Čoveče, Tritanova integracija je bez greške. Zar je sad vreme za selfi? Ne budi smešan. Samo beležim, u slučaju da ovo može da pomogne Kvadranu. Hej, to je Neon! Ups, moram da krenem. Dakle, spreman? Da, a ti? Gde su ostali? Na putu su ka nama. Baš lepo. Šta ih zadržava? A? Izvinite što kasnimo. Nije u redu da kasnite prvog dana. Zaista mi je žao. Odužio se intervju. Hej, Neone, možemo li da pomerimo vreme? Moram kući da se presvučem posle smene na poslu, a pored toga jedva sam imala vremena da ručam. I ja se slažem. Treba mi malo više vremena da Timiju spremim ručak. Slažeš se, zar ne? Hajde da pomerimo za sat vremena. Dakle, šta misliš? Jeste li razumeli? Hajde da probamo. Roboti! F! W! Kvadrane! Integracija! U redu, pokušat ćemo ponovo. Ukusno, ništa nije bolje od nudli za ručak. Ali šefe, jedemo nudle danima. Čekaj, siguran si? Pa šta onda jedemo ponedeljkom? Koga briga? Jeste li primetili, Tom Fuse sada ima mnogo više poštovanja pošto sam ekni? Zbog čega bi me inače preseli ovdje, sigurno misli da će njena stara garaža da mi pomogne da bolje uđem u njen lik. Stvarno mislite da je to dobra stvar? Šta je to loše? Sve ove mašine su programirane. Prepoznaće komandu vašeg glasa. Apsolutno se sve pokreće glasovnom komandom. Iznad svega predlažem da razgovarate sa softverom što je više moguće. Radit će daleko bolje kad se navikne na vaš glas. U redu, razumem. Bićete jedini ko može da otvara pojedina vrata. Tako niko neće moći da njuška okolo. Moram priznati da je to odlično rješenje. Nisam očekivao ništa manje. Jeste li spremni za predstavu? Ja jesam. Vreme je da podignemo zavesu. Ovo nije dobro. Mrsko mi je da kažem, ali ne on se pravi važan. Ne zna ništa o poziciji vođe. Iznenađen sam. Šta da radimo? Dopustit ćemo da ovako kontroliše Kvatrana? Moramo da mu damo vremena. Prevelika je to odgovornost da se navikne, znaš? Nisam ubeđen da Neon može da bude vođa. Ima potencijala. Hajde da vidimo kako će mu ići za početak. Dobote R! Transformacija odmah! Pripremite se da vidite prskalice u akciji! Aaaa!
ovakvim trenucima trebalo bi više da treniraš. Čuo sam danas Lima i Franklina kako govore o Kvatranu. I nemaju veru u mene. Postoji priča iza svakog velikog vođa. Priča o borbi, samopouzdanju i preprekama. Ali sada je pravi trenutak da se to kažeš. U pravu si. Vreme je da pokažem šta sve umem. Nemam šta da izgubim. O, stigao je. Zdravo, Neone, kako si? Slušajte me pažljivo. Juče sam čitavog dana sastavljao spisak pravila za Kvatrana. Poslušajte ih. Nećemo menjati raspored obuke. Ali raspored ima smisla. Svi sem tebe su baš zauzeti petkom posle podne. Da nisi previše strog prema nama. Ako ti se ne dopadaju pravila, možeš odmah da odustaneš od pilotiranja. Miri se, čoveče. Niko ne voli pritisak. Sa takvim stavom Kvatran se nikad neće integrisati. Ha? Savršena mehanizacija. Prelepo. Kao što vidite, gospodine Fuse, delovi robota se nalaze na bezbednom u vrećicama. Odlično. Potvrdit ćemo kvalitet hrane, a nastaviti da pravimo robote. Oh, pogledaj ih. I dalje me sečare. Zaista misliš da je to zbog Fuseove klope? To je jedino objašnjenje. A sad se prodaje baš svuda. Volela bih da znam šta stavljaju u tu hranu. Samo trenutak. Postoji li način da uz vašu policijsku pomoć dođemo do sastojaka hrane? Wow, fantastično je. Napravili ste ovo za mene? Ne, ne. Ovo je za naše drage tobote. Pa naravno. To je bila mala šala.